Nakon što se završila rođendanska žurka, Fran Pujas je sa svojim drugarima u sobi gledao poklone koje je dobio i komentarisao ih. U jednom momentu je Fran otkrio da mu je poklon poslao i Relja Popović. Ovo mi je poslao Relja. Relja Popović, pozdrav za njega, rekao je Fran kada je video poklon. Nakon toga Fran se okrenuo ka Dejanu Dragoviću i dao mu jednu majicu koju je dobio za rođendan, što je Dejana oduševio, pa su se zagrlili.